Ćao drugari, sedma epizoda Na Tarabi piše. Pre nego što zaboravim, kliknite taj lajkić, share, subscribe. Vama nije mnogo vremena, a nama znači da nas YouTube malo pogura. No, prelazimo mi na ono što su teme današnje emisije. Krenut ćemo od dva videa jakih izjava španskih igrača. Prvo ćemo da poslušamo Carlosa Alcaraza. Sigo pensando en los 24 de Nole, eso está claro, pero como he dicho antes, ahora mismo Djokovic y Sinner yo creo que son los jugadores a batir. O ahora mismo yo creo que están en un nivel altísimo que poca gente puede ganarles, creo yo. Pero como bueno, es un chico muy ambicioso, siempre quiere pensar a lo grande, sueña a lo grande y obviamente los 24 de Djokovic es un objetivo a final de mi carrera. Ahora esperemos a ver dónde llego, a lo mejor llego a 5, a lo mejor me quedo en 2, pero es algo que es inevitable pensarlo. Vidite, Alcaraz se i dalje ne stidi da govori o svojim ambicijama i ja to veoma poštujem. Eto, i dalje misli o Noletovih 24, kao što je rekao, nije ga sputalo to što je Sinner osvojio Australian Open. I mislim da on uz ovaj svoj karakteristični osmeh i uz taj pristup koji pokušava da ima tenisu, će na duge staze sebi olakšati karijeru. Ali u ovom trenutku ipak mislim da je malo i kontraproduktivno to što toliko često spominje to da želi da bude najveći svih vremena i da misli o tih Noletovih 24. Možda mu to stvara neki pritisak na koji je ipak pokazao da nije imun, kao što naravno nije niko, svako je udario u zid. Što se kaže posle onog prvog proboja, taj Alcarazov prvi proboj je bio veličanstven toliko da su mnogi mislili da nikada neće ni padati, ali to je neminovno da se desi svima. Dešavalo se i Novaku i brojnim drugim velikanima u istoriji ovog sporta, tako da možda bi samo trebalo malo da Alcaraz pusti loptu kad je reč o tome. S druge strane, zaista poštujem i iskrenost i otvorenost i ambicioznost. Ne mislim ništa u kontekstu nepoštovanja prema drugima. To ne da nije nepoštovanje, nego je, to je u ostalom i Đoković radio u ranoj fazi svoje karijere, jasno i glasno je govorio o svojim ambicijama. Samo eto, mislim da je za samog Alcaraza u ovom trenutku možda malkice kontraproduktivno. Ali dobro. Ali sviđa mi se kako on, pričali smo prošli put o razlici između Alcaraza i Sinnera, evo i ovaj intervju koji je dao za Ole je primer koliko Alcaraz ipak daje više mesa novinarima i kada su ga pitali šta bi uzeo od velike trojke u smislu udaraca ili segmenata igre i mnogi bi tu odgovorili ja sam svoj čovek, ne želim da budem niko drugi, on je čovek, mislim, shvatio to kao ono što jeste jedno bezazleno pitanje, čisto zabave radi i odmah je rekao od Djokovića return, od Federera servis, od Nadala forehand i eto, to je to. Sada druga izjava, poslušajmo Rafaela Nadala koji je dao jako opširan, raznovrstan i zanimljiv intervju za Sextu, televiziju Sexta, emisija Objetivo koju vodi Ana Pastor. La frustración le dura el momento de romper la raqueta. Después está otra vez preparado para competir al 100% y por eso pues es el que ha conseguido más de toda la historia de nuestro deporte. ¿Es el mejor de la historia? Los números dicen que sí, claro que sí. ¿Para tiros? Para mí sí, de lo que yo he visto. Es decir, es que... Incluyéndote a ti, a Federer, entiendo. O sea, sí, yo no tengo ningún problema, yo nunca he tenido ningún ego para decir cosas que no siento, ¿no? Yo creo que es que al final podemos poner, sí, yo he estado lesionado tanto de Grand Slams y él no, y chico, pero él ha tenido un cuerpo mejor que el mío, ¿sabes? No, esto también cuenta. Ovo je izjava koja je naravno zaokupila najviše pažnje, jer prvi put verovatno da Nadal otvoreno priznaje da je Djokovic najbolji u istoriji. To nije naišlo na oduševljenje ni kod njegovih navijača, meni su brojni njegovi navijači pisali u inbox kako to, eto, mi smo čuvari vatre, a on to tek tako priznaje. Pa, eto, dogodilo se. Naravno, vidi se i po tome, vidi se da Nadalu nije lako kada govori o tome i ne treba da mu bude lako. On je veliki šampion, najveći deo onoga čemu je posvetio život, a to je teniska karijera, proveo je boreći se upravo sa Novakom. Na kraju je, možemo reći, izgubio u toj bici, ili to je bitka koja se odvija na tako visokim vrhovima da se tu teško može govoriti o pobednicima i poraženima, teško, ali ipak može i Novak je jednostavno
u ovom trenutku, a čini se da će tako i ostati s obzirom na Nadalovo stanje i na to da Novak i tekako još konkurentan, glavom i bradom ipak iznad i Nadala i Federa, i Rafa je sada to prvi put otvoreno priznao, spomenuo jeste i što su mnogi od vas primetili one povrede, to je nesumnjivo nešto što Nadala boli, ali kao što je u ostalom i sam Nadal rekao po prvi put, on je i ranije govorio da Nole ima bolje telo, ali sada je prvi put rekao, ali čoveče, kao što smo videli, čoveče, i to se računa. Dakle, da, isto kao što je forehand, isto kao što je backhand, isto kao što je mentalna snaga, tako je i fizička snaga, izdržljivost, i to deo sporta. I jeste, možda je Đoković imao bolje predispozicije, bolju početnu poziciju od Nadala, ali ne možemo prenebregnuti to koliko je Đoković radio na sebi i od onog čoveka koji je predavao te mečeve u Australiji, na primjer 2009. 10. gde nije mogao da diše, gde je se borio baš sa tim aspektom igre. Niko tada nije rekao, e, eto, Nole, samo da je fizički spreman, dobio bi Rodika, ko zna, možda bi odbranio titulu 2009. u Australiji. Dakle, to niko tada nije govorio. Isto sada, kada je Đoković prošao sve što je prošao i krenuo sa promenjenim načinom ishrane, jogom, meditacijom i stezanjem i šta sve ne radi čovek, kada je došao do tog nivoa da je on u ravni sa LeBronom Jamesom, Tomom Bradyjem, kada je reč o tim velikanima i njihovoj fizičkoj spremi, to i tekako treba uzeti u obzir, u smislu ne da je to Bogom dano, nego da je to zarađeno. I Nadal je prvi put u ovom intervju to priznao i eto, ako je bilo ikakve dileme, ovaj intervju je raspršio to, i ono što su Viško i Go rekli da im je Benito Nadalov Pija rekao da su oni sada samo u fazonu da Novaku skinu kapu, sada smo dobili definitivnu potvrdu toga. Inače, jako zanimljiv intervju Nadala i inače, rekao je za Federera da ga ne smatra prijateljem, već poznanikom sa kojim se jako dobro slaže, i to je ono što poštujem kod Nadala, uvek i u svakom intervju ovog tipa kada je širi, istakne koliko ta reč prijatelj za njega jeste snažno, dakle ne koristi se olako. Vidimo često u sportu i u drugim sferama života da nekog olako ljudi nazivaju prijateljem. Prijatelj ipak ima jedno mnogo dublje, mnogo punije, mnogo smislenije značenje i teško je reći za čoveka, eto, ok, vidimo da Federer i on imaju bolji odnos, bolji nego što imaju s Noletom i jedan i drugi, ali prijateljstvo ipak nešto sasvim posebno. Govori Nadalo dosta tema tu i o feminizmu, o ženskom sportu, jednakosti plata, o Saudijskoj Arabiji, tu je malo pokušao da opere svoj potez, rekavši da sigurno on neće biti taj koji će promeniti, koji znači toliko Arabini, ti Arabije njemu znači u tom smislu financijskom, već da on želi promenu, bla bla bla. U svakom slučaju, pročitajte ili pogledajte, eto, ovo su bile neki highlight iz tog intervju. A da ostanemo kod Nadala i Federa, krećemo od naša prva fotografija, kad smo kod toga zašto možda ne mogu da budu toliko dobri prijatelji jer su bili toliko veliki rivali, evo ova statistika, mislim da je ovo 2006. godina, nemoj 2006. ili 2007. nemojte mi uzeti za zlo, kaže Federerov skor protiv drugih protivnika 44-0, protiv Nadala 0-3, eto koliki je trn u peti bio Nadal za Federera, i bilo je onih godina kada je dominirao na svim turnirima osim na Roland Garrosu, i tu jednostavno ništa nije mogao Nadalu, nijednom čak nije uzeo ni dva seta. A sada želim da vam pokažem ovu sliku. Ovo je pre tačno 100 nedelja, a ovaj gospodin koga vidite na ekranu jeste moj ujak, Gordan Vujenić, koji živi u Dohi. I ovo se super potrefilo. Federer se tada vraćao na tur u februaru 2021. godine. I baš tada ga je Nole pretekao po broju sedmica na prvom mestu na svetu, i uvijek je to iskoristio da napravi, i onda su stizale i zapalio. Mislim, čovek je ono, ajde sada malo i da se pohvalim, čovek je svetski uspešan dečiji patolog, ali ovo ga je lansiralo i pored brojnih naučnih radova i svega kongresa, ludila, ovo je ono što ga je lansiralo u medijsku sferu. Na Redditu su bili nerealni komentari, od onih najnegativnijih do najpozitivnijih, naravno, ko za koga navija. Bio je jedan komentar, kaže, naročito mi zadovoljstvo pričinjava što i drži znak i ima majicu na kojoj piše 311. Eto, pozdrav za mog ujaka. Kada ste na turnirima, gledajte da napravite nešto originalno,
da biste završili, da biste zapalili društvene mreže, što vole da kažu. Sada prelazimo na dvojicu Argentinaca koji se muče. Prvi je Diego Schwartzman, vidite njegovu izjavu, eto, on je sada ispao van prvi sto, velika ljubav za Pekenja, zaista, on je čovek koji, eto, ja mislim da je i niži nego, što kažu, tih zvaničnih 1,70 m, on je uspeo da dođe do top 10, do polufinala Roland Garrosa, ali već duže, da budemo iskreni, to ne liči ni na šta, i iskreno se nadam da će pronaći snagu da zaigra opet malo bolje, da napravi taj još jedan poslednji trzaj u karijeri, jer eto i on je rekao, opisao je u ovom intervju, to je bila je to konferencija za medije, rekao je, tačno osjećam ono, da ne mogu fizički još jedan udarac, da ne mogu ni glavom da ispratim, tako da vidjet ćemo šta će biti s njim. Jedan momak koji ima znatno više vremena jeste Francisco Cerundolo. Evo ga ovaj tweet i tweet podrške Holgera Runea, kojem pričali smo o tome u prošloj epizodi, ne ide ni njemu baš dobro, ni ove nedelje, naravno, onaj poraz od Ševčenka. Ovde Francisco Cerundolo kaže da je u teškom trenutku, da je veoma tužan, ali da želi da se zahvali na podršci, dakle nešto slično što je i Schwartzman napisao na svojim društvenim mrežama. Cerundolo je sad izgubio Diaza, Koste i isto ima užasnu sezonu i zaista lep gest Rune ovde koji mu kaže da je briljantan igrač. Jelena Ostapenko, prvo smo imali ovaj tweet Naomi Osake koja kaže ovo je bilo povodom toga što je u žrebu opet izvukla Caroline Garciju, ovoga puta je mnogo bolje prošla Osaka, eto izgubila to tesno četvrtfinale od Karoline Pliškove, i može se reći da u dobroj formi, sa nekim većim samopouzdanjem, dočekuje Indian Wells i Miami, ali se, pošto je otkazala Dubai, jeli, WTA admin se našalio dobro, kaže to kaže Jelena Ostapenko kada Hawkeye potvrdi da je njena lopta bila na polju, i u razgovoru sa Jelenom Ostapenko putem posrednika do duše, naše drage Branke iz Adelaida, rekla mi je da ne veruje 100% tom Hawkeye-u. I svi smo videli koliko se mimova pravi sa Ostapenko iz njenih mečeva. Ono što nije lepo što je uradila jeste ovaj pozdrav, po znacima navoda, posle meča sa Viktorijom Azarenkom, kada je samo pružila reket. U početku sam bio sklon da znatno više osudim, s obzirom na to, eto, ima 0-5 sa Azarenkom, 3 poraza ove sezone, ali posle sam video da je letonska vlada ili letonski parlament da su izdali neke dodatne instrukcije kako da letonski sportisti postupaju sa ruskim i beloruskim, što je naravno besmislica u ovom trenutku. Mislim, Ostapenko, Azarenka, one imaju fin odnos, ali u svakom slučaju nešto što je smetalo očima ovaj pozdrav, nećemo dublje ulaziti u to. Lepše teme, Daniil Medvedev koji je imao onu legendarnu izjavu posle pobede nad Zverevom, jedna od njegovih izjava, kaže, probao sam da ne ode na Twitter, ali sam otišao na Twitter, i onda je tu video svašta. Tada posle tog meča sa Zverevom je bilo, na Australian Openu je bila ono, kada su ljudi lažno protumačili da je on rekao karma, što je navodno asociralo na nešto što je Zverev rekao u ovom serijalu Netflixovom Breakpoint, a to je opet, te Zverevove reči su pogrešno protumačene, namerno ili ne, od strane nekih novinara, i prosto to je bio jedan od onih primera kada vidimo koliko zapravo društvene mreže mogu da budu štetne, jer se jako brzo prošire i netačne informacije, i onda ti dok demantuješ, to je ono staro, netačna informacija, bam, na naslovnoj, fontom 45, demanti u donjem desnom uglu na 45. strani. I onda je tu Zverev, kojeg ne pravdam za bilo šta, se dokaže, dokazat će se, da sad ne ulazimo u to, ali tu jednostavno čovek nije mislio to što je protumačeno, to što je tako predstavljeno, navodno da je on rekao da je Medvedeva stigla karma zbog nekog njegovog ponašanja, to nije bio slučaj. Skrenuo sam sa teme, digresija, već me znate. Oprostit ćete, uglavnom Medvedev je faca koja odgovara mimom na post Tennis Now, i jednostavno njegova ćerkica koja je, eto, redovno već u ovom segmentu, neverovatno je koliko liče i koliko su slatki. Idemo dalje. Marija Sakari,
dobila, izgubila je, mislim, 8 uzastopnih mečeva od top 30 protivnica i prekinula je saradnju sa Tomom Hillom. Tom Hill, koji je počeo kao njen sparing partner, ali i Mariji se toliko dopalo to što je on govori da je, da ga je uzela za stalnog trenera. I ta saradnja, eto, trajala skoro 6 godina. Osvojili su WTA 1000, došli do trećeg mesta na svetu, do Grand Slam polufinala, vrlo lako su mogli i do finala, ali već duže to neštima i Sakari deluje potpuno pogubljeno, deluje potpuno zaleđeno na terenu. Uopšte ne može da izađe iz tog vrtloga, stegnutosti, brojnih grešaka koje se vidi da nisu posledica tenisa, već isključivo glava, i treba joj jedan reset i treba joj neko novi, i ne bi me čudilo ukoliko u budućnosti njih dvoje ponovo budu sarađivali. Ona je ispala iz top 10, Marija Sakari, i sad ne znam kako će se razviti i kada ćete vi ovo gledati, ali postoji mogućnost da posle, to jest rizik, pošto mi volimo jednoručne bekende, postoji rizik da posle 50 godina ne bude ni jedan jednoručni bekend u top 10 kod muškaraca. Za to bi bilo potrebno da se to ne desi i da Grigor Dimitrov osvoji Rotterdam i da tako zameni Stefanosa Tsitsipasa. To je jedna, zaista neverovatno, mislim da neće biti ni jedan sa jednoručnim backhandom. Federer je tu držao tapiju dugo vremena, mislili smo da će, posle Wawrinka naravno, mislili smo da će Šapovalov biti taj naslednik, ali nije. Prelazimo na nezadovoljstvo Darije Kasatkine, koje je sasvim opravdano. Ona kaže, imam pitanje, ne znam za WTA ili za turnire, jel hoćete da umremo ili da se često povređujemo? Činjenica je da teniseri nekada znaju da budu malo previše dramatični i možda mi neki zamere što to kažem, ali nekad mi se čini da im nedostaje malo i one zdrave perspektive, i kad se dešava dobro i kad se dešava loše, da jednostavno moraš da budeš svestan ko si, šta si i kakav život živiš, i da je to ipak privilegija, i oni koji to uspeju, njima lakše padnu i ove stvari koje su loši deo. Ovo jeste stvarno jedan ekstremni slučaj i stvarno gde je ona igrala finale Abu Dhabija u 5 popodne i već sutradan trebalo da igra meč prvog kola Dohe. To je, mislim, ne znam ni tačno šta mogu organizatori da učine da to toliko promene. Ok, ovde su možda, ne znam da li su mogli ovde da stave Kasatkinu utorak, ali često se dešava da ni oni nemaju drugog rešenja, da je teniska sezona takva kakva je, i zato su stvarno teniski titani oni koji iz nedelje u nedelju uspevaju da imaju odlične rezultate. Neverovatan primer je Karolina Pliškova, ali to je neverovatan primer ovoga, sve se može kad se hoće, i kad je motiv i kad je želja. Pliškova, koja nije imala 100 godina nikakav rezultat, osvojila je Kluž, bam, odmah krenula u Dohu, i evo u Dohi odigrala isto jedan fantastičan turnir. Tako da je malo i pitanje i motivacije i želje, malo i sreće da kada odigraš loše, ipak uspeš da pobediš, i eto. Ali u svakom slučaju, da, raspored jeste problem, vidjet ćemo kako ćemo se dalje boriti s time u budućnosti. Nekih promjena će biti, ima i pritisaka, i WTA i ATP igrača i PTPA će u tom smislu vršiti razne pritiske, ne samo tu, ali dobro, to je jedna šira tema. Evo jedna light varijanta, nemam nikakav poseban komentar. Richard, Serena i Venus, kad su bile male legende tenisa, ko nije, neka pogleda Kralj Richard film o porodici Williams, prevashodno Richardu, malo romantizowana verzija, naravno glumi ga Will Smith, ali u svakom slučaju vredi pogledati. Evo ove statistike o lomljenju reketa. Ovo je jedan Nadalov navijač sa Twittera. Da, Federer je slomio 11, Đoković 58, Nadal ni jedan reket. Čuvena priča kako mu je Toni rekao da ne sme nikad ni jedan reket da slomi, što je za svako poštovanje. I onda naravno i ovo je bio još jedan povod za svađu, raspravu navijača Novakovih i Federerovih i Nadalovih, ali mi i ovde vodimo. Bilo bi dobro izvući statistiku posle koliko od ovih 58 je Đoković zaigrao bolje. Evo ga komentar Botika Vande Zanskulpa posle poraza od Sinera. Kaže, naučio sam da ne igram više. Šta si naučio iz poraza? Da više ne igram na turnirima na kojima igra Siner. Ovo je izrečeno u šali, ali posle ovoga što je Siner prikazao prethodnih 4-5 meseci, ima tu i deo istine. Jednostavno jeste da ulaze s većim motivom da ga povede, ali sa većim respektom. To je, Sinner uživa mnogo veći autoritet kod protivnika i sada je u velikom naletu, i vidjet ćemo kada će se taj nalet
zaustaviti i da li će u smislu da će biti neki veći pad i da će to biti samo one oscilacijice koje su normalne. I Sinner je pred Rotterdam dao intervju, nije bio zanimljiv kao Alcarazov, ali on rekao neke lepe stvarčice, potražite ako vas interesuje. Jedna tema koju želim naročito da se bavim, vidite sliku ove dvojice mladića, Juan Martin Del Potro i Marin Čilić. Čila je tu dao, vidite, lepe jako reči o Juanu Martinu Del Potru. Ono što mene zanima i što bih volio da čujem vaše mišljenje u komentarima, jeste ko je imao bolju karijeru, Čilić ili Del Potro. Vodili smo i mi jednom ovu raspravu u podcastu, ja sam tada rekao da možda čak i Čilić ima bolju karijeru, time sam malo preterao, ali rekao sam mnogo bolju, baš sam se nešto zaletao, upalio me bio Viško, ali, dakle, oni su toliko izjednačeni, obojica su sigurni članovi kuće slavnih. Ono što, evo, sada ćemo uporediti i neke brojeve. Dakle, obojica imaju po jednu Grand Slam titulu, ali Čila ima još dva finala, Del Potro još jedno. Obojica po Masters titulu, Čili je to bilo i jedino finale ta titula, Del Potro je imao još tri. Uzeli su Davis Cup, Del Potro ima i olimpijske medalje, ukupno 20 titula Čilić, 22 Del Potro. Ono što bi možda tu bila prevaga u korist Argentinca jeste head-to-head, gde on vodi sa neverovatnih 11-2. Obojice su imali fantastične forehande, Del Potro uživao mnogo više harizme, što Marinu kroz karijeru nije smetalo, sećam se ono jednom, baš 2018. U Melbourneu kada se plasirao u polufinale, posle igrao i finale, na toj konferenciji za medije gde obično bude bar 15-ak novinara, bilo je nas dvoje, troje, što je nečuveno u tako kasnoj fazi turnira, ali ako gledamo ove objektivne kriterijume, obojice su stvarno imali odlične karijere i gledajući Del Potro, na Del Potro je sigurno veći znak pitanja šta bi bilo da je bilo. Da je bio zdrav, eto, i ako se vratimo na onu priču o Nadalu i Novaku, da je bio zdrav, možda ni Nadal ni Novak ne bi imali toliko slemova koliko sada imaju. Ali to su sve priče o kojima ne možemo znati, za koje ne možemo znati šta bi tačno bilo. Ono što znamo jeste da su dvojice stvarno vrhunskih tenisera i sada kada sve saberem i oduzmem, možda bih blagu prednost dao Del Potru. Pišite i vi ko mislite da ima bolju karijeru, Čilić ili Del Potro. Bližimo se kraju, samo jedna informacija, Jenson Brooksby, sećate ga se, ne vole ga kolege zato što proizvodi neke zvuke koji nisu baš dobrodošli tokom teniskog meča. Sećate se da je uzeo Novak u prvi set na US Openu 2021. godine, možda ste ga zaboravili jer je bio kažnjen, ali sada mu je ova jedinica za integritet u tenisu smanjila kaznu i on može da igra već od Indian Wellsa, vidjet ćemo da li je to još jedan Amerikanac koji će se probiti, stvarno su u dobroj seriji. I želeo bih da završimo jednim klipom koji me je nasmejao i koji se može opisati sa veži konja gde ti gazda kaže. Jednostavno, drugačija situacija u tenisu gde su teniseri i tenisarke ti koje su gazde i vidimo interesantna komunikacija Pavljučenkovi, njenog trenera, gde mu Pavljučenkova kaže nasmej se malo, smeši se malo i onda on šta će. Vidimo ovaj kiseli osmeh, ali dobro. Volim ovaj coaching, dosta novih nekih dinamičnih trenutaka je doneo. Možda nam je na neki način to nadomestilo onu dramu kod challenge-a i te rasprave sa sudijem. Ništa ljudi, to bi bilo to. Hvala na poverenju, hvala na sugestijama i kritikama. I na pohvalama, naravno, one naročito prijaju, ali ovo drugo, naravno, uzimamo u obzir. Do sledeće nedelje, velik pozdrav. Ćao!